Marija, dobro jutro još jednom. Evo nas na lokaciji u Takovskoj ulici, kao što si najavila. Moj sagovornik ovog jutra, Miodrag Kostić iz javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta. Dobro jutro. Dobro jutro. U toku su radovi, evo kiše, nećemo predugo ovog jutra i u ovom uključenju da čujemo šta se sve radi i kada su počeli radovi. Pa evo, nalazimo se, kao što ste rekli, na lokaciji ulici Takovskoj ispred stambenih objekata. Vrši se rekonstrukcija trotoarskih površina, zamena, znači, ivičnjaka i površine, degradiranih površina od asfalta. Predviđeno je montirati ploče, betonske ploče po celoj površini, negde u oko 300 i nekoliko kvadratnih metara. Ko je izvođač radova? Izvođač radova je Zlatko Jovanović. Rok izvođenja radova počeli smo posle prvog, ali do kraja meseca se nadamo da ćemo završiti sa izvođenjem radova, u zavisnosti od ovih vremenskih prilika, ali nadamo se poboljšanju istih, te da to bude tako u tom roku, mada je rok znatno duže, ugovoren rok radova. Mi se trudimo da to bude što pre. Ono što je važno jeste da je ova ulica dosta i prometna, s obzirom na to da je u blizini i pijaca. Koliko će značiti samim stanarima zgrada, tu su i parkinzi, prosto je zaista važno da ovaj deo bude uređen? Pa sigurno da će da znači i za frekvenciju ovih pešaka, kao i za saobraćene za vozila, a i postoji još, ja koliko znam, i projekat uređenja celokupne ulice od Guševice do Ustaničke gore, tako da će to svakako doprineti kvalitetnijem odvijanju saobraćaja i pešaka. Vrednost radova, čuli... Vrednost radova je 1.350.000 za ovaj deo što radimo sad, za ove ploče betonske, a za ostali deo ne znam. Tamo, za ostali deo pitaćemo one nadležne. Ono što je važno... Za buduće poslove koje verovatno vas interesuju, ali mislim da njih, ja što se mene tiče, nadzor sam još na gore u tehničkoj školi, se radi plato ispred i dole, i trebalo početi sa školom Dušan Radović. Ostalo stvarno ne da neću, nego i ne znam da vam kažem. Nema problema, evo sad ste pomenuli i ostale škole. Koliko je važno da se prosto i u tom nekom periodu kada su đaci na raspustu radi, to su idealni uslovi, jel tako, za građevinske radove? Da, bome, mi ovde u tehničku gde radimo, tu nema kontakt sa đacima, međutim dole Dušan Radović je malo komplikovanije, verovatno će se naći neko rešenje, ali za sad je tako kako je. A u to ste svakako pravo da je najbolje za vreme raspusta, kad nema dece. Svakako, nadamo se da će uskoro biti završeni i ovi radovi. Inače, gradska uprava je ove godine iz budžeta izdvojila 2 miliona evra za sve radove infrastrukturne, asfaltiranje ulica u gradu i u selima. To je nedavno rekao gradonačelnik Pirota prilikom obilaska radova na asfaltiranju sokaka u selu Krupac. Marija, ovo su bile neke najvažnije informacije iz Takovske ulice. Očekujemo da će uskoro biti i završeni radovi, odnosno da će biti u predviđenom roku završeni.